Za razliku od svojih kolega, koji se zgrožavaju na samu pomisao o smrti, sahranama i pisanju testamenta za život, Nada Obrić kaže da nema problema sa tim. Pevačica koja po četvrti put je pobedila rak, otkrila je da je sve tehničke obaveze oko svoje smrti rešila na vreme. Nada Obrić obezbedila je grobno mesto za sahranu i želi da počiva na Bežanijskom groblju, pored bivšeg muža. A objavom rastužila je mnoge i svi su se zapitali šta se dešava sa pevačicom. Čitala sam da se Lepa Lukić naljutila kada su je pitali jel napisala testament i kupila grobno mesto. E pa ja ne bežim od toga, bit će to u Beogradu na Bežanijskom groblju. Iako sam se od bivšeg muža Ace razvela pre 18 godina jer me je prevario, a ja sam ipak odlučila da kada umrem budem sahranjena u istu grobnicu sa njim. Ipak sa tim čovekom imam dvoje dece, Itanu i Sašu. Verovatno će sada mnogi da me osuđuju, ali baš me briga, to je moja konačna odluka i kraj, objašnjava Nada. Ja nisam pisala testament jer među mojom decom nema zle krvi. Znaju oni šta ja imam i šta će da podele. Nemam strah od toga da unapred raspoređujem i delim. Moj pokojni muž i ja smo sve to na vreme rešili.